Na jednu stvar sam veoma ponosan, dakle, uvek imate iz policije, iz tužilaštva, suda, vlade Srbije, uvek poneka informacija negde iscuri, uvek negde neko nešto zna. Ali smo mi noćašnjom akcijom pokazali da nemamo strah i da nema sistemske veze između države i kriminalaca. Vidjet ćete, ne postoji ni jedno ime koje vi možete da izmislite, a da na vrata tog čoveka država jutros nije zakucala. Govorim o narkodilerima. A uhapšene su i neke serijske ubice, ljudi koji su vršili više ubistava i razbojništava, pronađeni sa nelegalnim oružjem. Neki su zadržani zbog nelegalnog oružja, neki su zadržani zbog 20 paketa heroina, ili 20, mislim da su ova dvojica imali paketa heroina koji su među najopasnijim kriminalcima. Tako da, oni koji misle da će se ta mreža brzo obnavljati i oporavljati, ja samo želim da im kažem da je bolje da razmišljaju o poštenom poslu, o tome kako će pošteno da zarade hleb u ovoj zemlji, makoliko mi se neki od vas osmehivali ili podsmevali dok ovo govorim. Zato što za njih neće biti normalnog života. Za njih će to biti pakao. Jer ono nije bila jedna akcija. Ovo nije kraj te akcije. I možete da im najavljujete i može kogod hoće da im najavljuje tu akciju, ona će da teče svaki dan.